Ej, 200.000. Pa da. Koliko? 200.000. Pa ti radiš kako, direktor neki. Pa da. Za ostavština neka. Za ostavština iz prošlog života. Kao ja i za ostavština, pa broj mi 121. Nego ti dam 20.000, a? Ne treba ništa, šta da mi daš, beš? Gdje si ti, man, gdje si ti? Gdje si? Ipak ću ja tebe da častim. Aj, 2.000 sam primjer. Ne treba ništa, bre. A? Neću, ne treba. Imaš dovoljno? Ima. Pa stvarno, koliko si primio plaću? 250.000. Koliko si primio realnog